Ponovo se vraćamo sajmu nameštaja u Beogradu. Strašno je važno, ako se već niste dokopali fotelje u životu, da pazite na kakvoj stolici sedite. Aleksandre? Tako je, Sanja, nekako, ako mene pitaš, podjednako je bitno da bude kvalitetna, udobna i da ima jako lep dizajn. Pitanje je da li možemo sve to da spojimo u jednu stolicu i da nađemo na jednom mestu. Mislim da može. Antares stolice. Njihov štand ovde u hali 2B nećete moći da zaobiđete, jer je upravo ovde u ovoj hali i svečano otvaranje sajma u 11 časova. Ivane Bere je sa nama, koji je PR menadžer Antares stolica. Ivane, dobar dan. Vidimo raznolikost boja, ali naravno i kvalitet koji je kod vas uvek neosporan. Šta nudite na ovogodišnjem sajmu nameštaja? Pre svega dobar dan, hvala što ste nas posetili. Kao što je već poznato, preduzeće Antares se bavi proizvodnjom i dizajniranjem kancelarijskog nameštaja za sedenje. Ono što karakteristično jeste da se bavimo proizvodnjom i dizajniranjem kancelarijskog nameštaja. Kao što vidite, to su daktilo stolice, radne fotelje, lobi modeli, konferencijske stolice. Naravno, tu smo i fleksibilni po mogućstvu biranja i materijala, i boja, naravno dizajna. Tako da to je to. Ove godine na sajmu ono što ćemo izlagati jesu neki inovativni modeli naših stolica koji će takođe posle sajma nameštaja biti izloženi u našem salonu na Novom Beogradu. Koji su to modeli? Koje biste nam modele preporučili? I kada su u pitanju stolice, šta je najbitnije da znamo kada je stolica kvalitetna, koje su stolice one prave? Pretežno kod stolica, ono što poslednjih godina, mogu da kažem, podrazumeva veliko interesovanje, jeste ta ergonomija stolica. Nešto što je inovativno poslednjih godina jesu te mrežaste stolice, ergonomske, gde je i sedalni deo i naslon, gde se sve radi u mrežicama. Naravno, to su sada, kao što imate priliku i da vidite, te dizajnirane direktorske fotelje, malo inovativnijeg dizajna. Tako da mogu vam reći da su utisci različiti, sve to neki subjektivni utisak, neko više gleda dizajn, neko opet gleda materijale, a neko gleda ono što je najinovativnije i što je udobno. Šta očekujete od ovogodišnjeg sajma nameštaja? Pa, očekujemo pre svega dosta posetilaca, očekujemo da ćemo imati lepih utisaka, da ćemo imati svašta nešto lepo da čujemo o našim stolicama, to je kakvi su tuđi utisci, da će se našim kupcima dopasti novi dizajn naših modela i da ćemo isto tako i ove godine imati neke nove saradnje, nove partnere i dosta, da kažem, uspešnih saradnje. Ivana, samo kratko za kraj, što se tiče cena, da li ste pripremili neke sajamske popuste, da li su to oni popusti na koje smo navikli zapravo? Kao i prethodnih godina, na sajmu nameštaja možete da očekujete i sajamske cene, sajamske popuste. Nažalost, ja to ne smem da otkrivam, ali eto, posetite nas na sajmu nameštaja. Sajam nameštaja traje od danas, 6. do 11. do nedelje, pa iskoristite sajamske popuste. Hala 2B je vaša lokacija, tako da... Nećete moći da nas zaobiđete. Nikako. Hvala mnogo, Ivana, na ovom uključenju svim informacijama. Hvala vam, puno prijedno. Evo, kao što ste čuli, hala 2B sa hala, odnosno 2B Beogradskog sajma Antares stolice, pa širok asortiman Antares stolica, zaista, kao što ste videli, sve kvalitetno, pa počeš od kancelarijskih stolica, pa preko onih stolica možda za vaše domove, za radne stolove, eto, to je možda neka moja prva asocijacija. U svakom slučaju imate dovoljno vremena od 6. do danas, od 11 časova kada je svečano otvaranje, pa sve do 11. novembra imate dovoljno vremena da obiđete više hala na Beogradskom sajmu i da potražite ono što vama najviše odgovara. Mi ćemo svakako nastaviti da se javljamo iz dana u dan sa Beogradskog sajma i da vam dajemo svakog jutra zapravo kvalitetne preporuke. Sanja? Da, hvala mnogo, Aleksandre. Posebno podržavamo domaći proizvođače nameštaja. Večeras od 7 sati prenos fudbalske utakmice Crvena zvezda Liverpool za sve one koji nemaju Arena Sport i koji nemaju ulaznice za utakmicu u studentskom radu, u Studenjaku, na letnjoj sceni otvoreno sve MTS, odnosno Telekom i Arena Sport to organizuju. Za studente Saobraćajnog fakulteta